Iako se danima najavljivao povratak Dragana Džajića u Crvenu zvezdu, od toga za sada nema ništa. Na sednici upravnog odbora došlo je samo do kozmetičkih promjena. Pružena je podrška treneru Robertu Prosinečkom, a o legendi Crvene zvezde nije bilo ni reči. Dnevni list Blic je u svom nedeljnom izdanju povodom dešavanja na sednici upravnog odbora Crvene zvezde objavio intervju sa Draganom Džajićem iz koga nam donosimo najinteresantnije delove. Na pitanje novinara Blica zašto, iako nije član upravnog odbora, nije prisustvovao sastanku na kojem je trebalo da bude promovisan, kako se najavljivalo na sva zvona, u novog funkcionera Crvene zvezde, Dragan Džajić kaže: "Razgovarao sam sa ljudima iz kluba, želja da se vratim nije bila sporna, hteo sam da pomognem jer sve ono što sam ranije doživeo sa klubom ne može da se zaboravi. Međutim, sve drugo što se dogodilo nije na meni. Nisam došao na sednicu pošto me nisu ni pozvali, ali bio je logičan redosled stvari da se verifikuje moj povratak, to se čekalo, ali se nije desilo. Pratio sam, slušao i čitao šta se događalo na sastanku, želeo sam, hteo, ali ništa se nije dogodilo i život ide dalje. Ostajem na raspolaganju, veliki sam fan Zvezde kojoj uvek želim sve najbolje. U ovom slučaju mogu samo da joj poželim neke bolje dane." Za Džajića ima vremena, on nije aktualna tema, poručili su čelnici Crvene zvezde. Da li se možda neko upravi plaši povratka legende u klub? "Neću da preuzimam predsjedničke funkcije. Znam neke ljude iz uprave, uvek sam došao kada su me pozvali, ali sam i izbjegavao da sedim u prostorijama kluba od kada nisam u Zvezdi, da ne ispadne da nekom solim pamet. S te strane sam hteo da ostanem diskretan, dolazio sam na utakmice i to je sve." Džajiću je navodno bila namenjena funkcija predsjednika Komisije za sport. Mišljenje armije navijača je da zaslužuje mnogo veće ovlašćenja. "Ne određujem ja funkcije. U našim razgovorima sam rekao da razumem poteškoće i da ako treba da se pomogne, tu sam. Naravno, sve u cilju da jedni druge štitimo, ispoštujemo, u tom trenutku nisam ni razmišljao o nazivu funkcije. Naravno, kada uđete u Zvezdu morate imati odgovornost, pa nisam lud da ne znam šta se od mene očekuje. Naravno, jasno je da najviše mogu da pomognem u sportskom smislu, gde sam se i dokazao." Navijači su već iskazali nepodeljenu podršku Džajiću, zahtevaju povratak čoveka sa kojim je Zvezda osvojila krov Evrope i sveta. "Zadrhti mi srce, ne postoji čovek kome podrška takve vrste ne prija. To je potvrda da sam nešto dobro uradio za klub, ali i obaveza za mene kao običnog čoveka. Za 2 meseca kreće izborna kampanja, u maju su izbori za prvog čoveka Crvene zvezde. Da li će se i Dragan Džajić kandidovati? O tom potom, vreme je pred nama. Važno je da nikome ne remetim ništa, a o mom angažmanu ćemo pričati", zaključuje najbolji srpski fudbaler veka.